i omogućeno da kažu... Ne sad. Oni kažu, smrti! Čekaj sad, čekaj sad. Da bi dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan. Miroslav Miki. Zdravo, Miki! Ali nije iz Kupinova, Miki, iz Šipova, iz jezera, Miki. Miki! Što je zadužen za farmu. E, pričaj sada, slušamo te. Reci, pobrec me. Glasnije malo. Miki, dobar dan. Zanima, pobrec me. Recimo. Miki, dobar dan. Veliki pozdrav vama i evo, obratite se našem dragom zmaju. Dobro. Nastavi! Šta te zanima, pobrec me? Šta te zanima? Kome nedostajem, da li nedostajem po skupovima, po koridama, po vašerima? Pitaju li trgovci, mesari, švercari, kalamari, svinjari, govedari i tako dalje? Šta ima, šta nema? Čujemo se, porijetko, naporijetko se čujem. Tradicija bez sebe izumri. Na koridama, tako na vašerima, tako na pijacama, zati. Tradicija se gubi, nema zvaja, nema polovađe, nema da povede sve što se dešavalo nekada i tako. To da. Sad po novome sve nekako ide, delici i dinašta i to je to. E dalje, da li je načelnik osudio ona, odnosno osuđeni su, ako je ubio jednog međeda, da li su ona dva međeda pobijena ili oni to čekaju dok ja izađem iz realitija, a pola stoke da se pobije moje i tvoje i ostali ljudi što pašare na planini Lisa? Ništa pobijeno nije, sve funkcioniše kako funkcioniše. Vjera se ostrvila. I znači, to je to, povreća, prošle se godine ostrvila, ove godine još gori i to je to. Jovana, te nešto ne da ometa, objasni jel ne razumiju, da li se dešava ubistva ove godine na planini Lisne, što se tiče stoke, kaži pravi odgovor, koliko, šta i kako. Tako, Ilija, pa jedaš pravo se to ubistvo. Govori. Dešavaju se ubistva redovno, znači sad najviše tela... Ja se izvinjavam, ovo je nedeljni ručak, ajde da ne pričamo o tome, molim vas. Pa riječ je o medi! Pa i o medi, ali nećemo o tome, Ilija. Moramo da objasnimo, ovo je nedeljni ručak. Ovo gledaju deca, nećemo da pričamo o tome. Možeš da pitaš kako je neimanje. Pa čekaj, sad jednu riječ. Da li ove godine ubija ili ne ubija? Meni, tebi, Draganu, Okuliću i meni, koliko je... Znaju, nesemo o tome. Da li Medo jede meso, pita, slađa, čuješ? Čujem, pobrat me, sve se dešava što se dešavalo, nema promjene, znači sve isto. Međutim, ako traži produkcija, ne pričam o tome, ajde im udovoljimo. Traži da čujemo šta se dešava, jesi li identifikovo ili nisi identifikovo? Jesam, pobrat me, sve tamo ima, sve stoji, ali nema tu puno da se stavim identifije kad su pitanje tela, on kad ga nađe, on odmah pojede i odnese i to je to. Nego daj da vidimo šta kaže produkcija, kakav hoće razgovor. Nemoj da vodimo neki negativan razgovor, da. Pa šta kaže produkcija, izvještaj mi podnosiš. Miki. Ako mi ubija, nek ubija. Ako ne ubija, da znam isti. Ali ne, zmaju. Znači, da se dogovorimo. Reč tu koju si izgovorio, ne smemo da spominjemo. Znači, da li se Medo smirio? Znači, Medo ima pravo ubijeta, mi ne smijemo spomenuti da Medo ubija stoku na planini Lisni. Znači, mi ne smijemo spomenuti istinu. Ja pitam, ovo je čovjek koji je zadužen za farmu i koji identifikuje svaki ubijeni slučaj od strane Mede. Ja fino pitam, ja ne, šta ovdje ima? A ovo nije predizborna politička kampanja. Ovdje je rič o Međedu, nije o ljudi. Miki, jel ti ne znaš da pričaš? Koliko mi je palo ove godine? Znam da pričam, jer sam trekao da se dešava što se dešavalo i da ide sve po starom, sve po novom, a ništa nije preduzeto, ništa se ne radi i to je to. Reci im, poruči neke rešavaju, jer znaju, ja sam živ, ja ću izaći. Kaže Mara da će iz neke pismene forme podnositi sutra i tako, šta će raditi, ne znam.
pričaj mi za mamu. Niki, Gini, zmaju. Pričaj mi za mamu. Zmaju, evo ovako. Miki će sve što se tiče Mede da ostavi produkciji poruku, a produkcija će ti preneti. Hajde da pitamo kako je majka Boja, što je mnogo bitnije od bilo čega. I kako su tvoja rodbina? Majka Boja je dobro. Uvijek pita me kad me vidi, jesam se čuo sa njenim sinom Ilijom, kako je, kad će doći, da joj nedostaje, pita da li će doći za Đurđev dan. I majka Boja čeka Snajku. Odnosno, Gaočeva slava Đurđev dan, da li će doći da zaslavu, da proslave, da sve to te običaje kako treba i... Evo ovako, Miki, u ime produkcije pozivamo majka Boju, pošto je to vaša slava Đurđevdan, da majka Boja dođe i da mi kao produkcija, kao i svim našim ukućanima, organizujemo i našem dragom Zmaju njegovu slavu, kao i nekim našim ukućanima Đurđevdan, pa očekujemo da ugostimo majka Boju u petak 6. maja ovde u Vili Parova. Ako si razumio šta voditeljka Jelena kaže... Majka Boja ima preko 80 godina, ona nije sposobna doći sama. Znači, neko se morao zadužiti... Naravno, naravno, neko ko će majka Boju dovesti ovde kod nas. Žena odala po svijetu, to je tiša, žena starog kova koja je bila kod pće, koja je rala stoku, koja je djecu rađala, koja je vodila računa o domaćinstvu, o svemu i tako. S obzirom da sam ja već drugi Đurđev dan odsutan od kuće kao domaćin, ako je to moguće što Jelena kaže da dođe, a ona ima pravo, ako dozvalja produkcija, i na vodiča nekoga. A toga vodiča neko da se uključi od rodbine, ko će je dovesti ovdje. Ako je Era Ojdenić i drugi neki ljudi mogli za slavu da imaju svoje čeljade ovdje, eto, ja se slažem sa voditeljkom Jelenom da dođe i moja mati da je neko dovede. Ako ne možeš ti, možeš biti ti taj, može biti sestra Mara, može biti brat Rajko, pa, može biti... Treba vozilo, to je žena može, preko 80 godina. Ali nek ne dođe onaj ko ne zna pametno pričati. Ona se poželjala, sve što samo duže. Ona kad priča otec, ona plače, ona govori, nije naučila da je glava otiče toliko osnovna, da je, šta ja znam, da je to sve nije... Miki! Kako je bilo kad ti bio ovamo, da je to sve tako malo sve. Kako da ti kaži? Miki, ja ću vam se zahvaliti na uključenju, s obzirom da nam vreme polako teče. Da li ima neka muzička želja za vas? Rajko. Evo ako! Za mene! Pozdravi! Rajka. Rajka, pozdravi! Dragoju, pozdravi! Dragana, pozdravi! Kojića, Slavka, pozdravi! Okulića i sve vas koji gore pomažete! Oko stoke i pozdrav za sve vas koji radite i vodite računa, a onda pozdrav i za rodbinu. Prvo pozdrav vas koji mi doprinosete i pomažete, pa onda ostalu rodbinu. Znači, najprije čiste vi koji mi to pazite, pa onda drugi neka se redaju. Hajde da se zahvalimo Miki na uključenju, jer ima još članova porodice koje žele da se uključi. Zahvaljujemo se Miki u uključenju. I ovo je drugi put, uključio se i na rođendan moj, na Mitrovdan, hvala ti na dva uključenja. Eto, vidiš, Zmaju, da produkcija brine o tebi, da uključujemo i tvoje prijatelje i tvog sestrića i da uključujemo tvoje prijatelje, kao što smo sada uključili Mikija. Nadam se da će produkcija dopustiti da mi ujutro napišemo opet Medi pismo. E, tako je. Na kućnom savjetu. Mi ćemo oko Mede se još pozabaviti, a ti slušaj, Miki. Kako osuđujemo Medu da se to malo digne, da čuju ti rukovodeći ljudi u Šipovu i nek ne budu oni Međedi, jer će oni mjesto Mede meni platiti cehove. Ako li to ne riješe, nek me čuju dobro ti rukovodeći ljudi. Znaju. Svi će problemi biti rešeni. Evo, mi javno molimo Medu da ne radi to više. I, dragi Medo, pozdravljamo ti iz Vile Parova i svi ti dajte jednu pesmu. Hajde, Medo, Medo, a
pjesma, može, može, bio sam u Visokom, može Vila Bana sa Plan ne zvala, može i... E, ali ja prvo ova naša da se završi. Koja? Da, da, jesi ti rekao? Jesi ti rekao? Barka. Jesam, evo. Ajde, Barka. I ona moja za neki. Ajde, Barka. Voda za meni. Zmaja, bre. Prvo moje, ja sam prije Zmaja. Ajde, on, on, on. E, jesi ti rekao Barka? Ajde, Barka.